snaga naroda. Snaga reči. Slušate, a onaj ko hoće i gleda, emisiju Snaga reči. Moj današnji gost je Miroslav Cvetković Cvele. Dobar dan. Svi ga prepoznajete po liku, ali povod za današnji razgovor sa njim je zapravo Muzej rock'n'rolla. Postavka Muzeja rock'n'rolla je bila, još uvek jeste, u galeriji RTS-a, i ona je, da kažem, nukleus muzeja rock'n'rolla, a bila je predstavljena tokom Noći muzeja. Opet dobar vam dan i moram da započnem sa vama kao sa jednim živim eksponatom Muzeja rock'n'rolla. Pa, hvala na komplimentu. Obzirom na moje godine, već sam bliže postavci nego, mada sam još uvijek naravno aktivan sa bajagom instruktorima i uveliko radimo. Ali kada bi čitao ispod vaše figure neke osnovne podatke, morao bi da dođem do prve gitare, morao bi da dođem do prvog benda, pa da čujem. Doduše, moja karijera kao muzičara nije prebogata imenima, da kažem, tako se izrazim. Ja nisam svirao u puno bendova, jer sam nekako od početka imao neki svoj, da kažem, istančani ukus i nisam baš hteo da sviram ono što mi se ne sviđa. Tako da sam ja praktično svirao, počeo sam sa mojim dragim, nažalost, pokojnim prijateljem, Milanom Miletićem, koga smo ovdje... Mile Pile? Mile Pile, da. On je bio moj kolega, moj prvi i učitelj na neki način. On je dobro svirao gitaru, ja sam uz njega. Ali smo odrasli zajedno i ono što... Pa to je negdje kod Cvićeva? Da, u Cvićevo. Ja sam stanao u Cvićevo i on. I tako smo počeli. Onda sam igrom nekih slučajnosti, i ne baš samo slučajnosti, upoznao Zorana Božinovića iz Pop mašine i onda me on povezao sa njegovim, šta mu to dođe od njegove supruge, brat, Dudom Bezukom. I onda smo Duda i ja osnovali grupu Tilt i posle toga sam još jedno vrlo kratko vreme svirao sa Asimom Sarvanom u bendu koji se zove Muzej Sarvan i posle toga je Bajaga se pojavio i od tada, znači od negde... 1984. je osnovana zvanična grupa Bajaga Instruktori, kada je izašao prvi album, a ja sam s Bajagom godinu dana pre toga imao neki bend koji je bio više onako naša neka zabava, ali tu smo se zbližili, shvatili da imamo slične ideje i eto, od tada do danas Bajaga Instruktori. Ja sam na ovoj postavci u Noći muzeja video gitare koje su pravljene ručno. Kakva je bila vaša gitara prva? Pa moja prva gitara je, ja sam imao malo sreće, pošto je moj otac puno putovao
I on mi je doneo gitaru Jolana, i sad sam zaboravio koji je model, ali izgledala je onako poloakustična i odlično je radila, a pogotovo u to vreme kad i nije bilo. Mada recimo pre toga, pre nego što sam počeo da sviram bas, ja sam u stvari volio da sviram bubnjeve. I pravio sam bubnjeve od nekih burića, od kartona, pa smo nešto improvizovali, ali je to... Dobro zvučalo. To je, mislim, koliko je dobro zvučalo, ali je bilo upotrebljivo. A te, izvini, te gitare koje si video tamo, jedna je od mog kolege Stanleya, poznatog našeg jazz basiste, i zanimljiva je priča. Iz Niša, Stanley. Iz Niša, tako je. Svira sa Galijom, svira sa jazz orkestrom i tako dalje. On mi je ispričao da, kad je prvi put čuo Jacka Pastoriusa, i da ovaj svira fretless bas, toliko je bio nestrpljiv da nabavi taj instrument, da je natrao Ćaleta, i onda su oni Ćaleta napravili onu gitaru koja tamo stoji. Da, odlično izgleda. I tamo je fotografija gde on na toj gitari svira na jazz festivalu. Znači, iza sebe imao pojačalo neko, ono, vrlo ozbiljno i sve, a gitara izgleda koja je igračka, ali radi. Tu je bila i gitara, ali preuređena neko, čini mi se, Fender... Ako misliš na točkovu gitaru? Na točkovu, da. Da, to je u stvari gitara, to je Aria Diamond. Ja mislim da je japanska gitara, koja je u stvari oblik ima kao Stratocaster, međutim, verovatno se njemu to nešto nije dopalo. Taj izgled ili mu je bilo suviše stereotip i tako dalje, onda je on isekao i napravio neki svoj model. A on mi je dao fotografiju koju smo stavili pored gitare, gde je on sa tom gitarom u originalnom izdanju. I naravno on, kao recimo, ja mislim da ima tu nekih 18 godina, na primjer. I možeš ga prepoznati samo po tetovaži. A da li ste pravili u to vreme pojačala? Pa nismo mi bili stručni za to, ali su postojali naši drugari koji su elektroničari, to i naravno, mi smo, recimo, grupa Tilt je imala, svi smo imali pojačala, koje su bili kopija tada vrlo poznate firme Leni. I to je bio neki naš drugar koji nam je pravio pojačalo i usput nam je servisirao, pošto on... Da, da, mažnjavao lampe iz radija. Da, da, sve to. I onda on kad nešto rikne, pošto naravno nije bilo savršeno, onda je on odmah to odnesemo pa popravlja i tako. Opet ću da uđem malo u istoriju. Gde ste vežbali? Odlično pitanje. Malo mi je stao mozak, jedan čovek, mi smo vežbali u Pinkiju, to je vrlo važno, Milovan Zdravković, mislim da se preziva, čovek koji nam je u ono vreme omogućio, recimo, fantastične uslove za vežbanje. Sad bilo je smešno, imali smo odličan prostor i sve to, a nosili smo opremu gradskim prevozom, ono, bubnjeve, pojačalo u petnesticu, pa u Pinki. Ali recimo, to je, zato kažem da je dobro pitanje, zato što recimo sada kad se priča o rock'n'rollu kod nas i toj istoriji, malo ili skoro niko ne pominje te ljude koji su u ono vreme bili zaista vizionari i shvatili da mi imamo nešto ozbiljno da kažemo i ponudili nam prostor za ovaj vežbanje i za rad. I naravno, ona mi je omogućio i puno svirki, jer je bio u tim nekim omladinskim organizacijama. Eto, sad je meni zanimljivo ovo, bio i u omladinskim organizacijama. Gde su bile svirke? Pa, najbolje svirke su bile u stvari radne akcije, jer to se radi o nekim 70. godinama, još uvijek je bila Tito Jugoslavije, Bratstvo jedinstvo i sve to što je bilo. I to je bilo dobro zato što, recimo, kad se dogovoriš sa njima, onda imaš celo leto, znači to nije nikad bilo ispod, recimo, ne znam, 20-30 koncerata, jer ideš po radnim akcijama širom cijela Jugoslavija i zabavljaš ljude, tako da je to bilo jako dobro. Inače, drugo mesto koje je bilo najatraktivnije za mlade bendove je bio Dom omladine. Sad tamo si morao da čekaš na red, da ovi prvo prođe ovi ozbiljni stari, to je bio Lola, basista Luka Bubnjan i tako dalje. Da, Srđan Marjanović, on je bio tamo, grupa s vremena na vreme. Tako da je to. A jeste li svirali ono igranke po mesečnoj zajednici? Da, to smo svirali uredno. Mislim, te svirke naše, gde se
sviralo uglavnom, to su bili u stvari domovi omladine, domovi kulture, u stvari domovi kulture, tako se izvalo. I mi smo stvarno obišli, pa ono, najviše po Vojvodini, u stvari, tad je Vojvodina bila meka za rock'n'roll. To je bilo nevjerojatno, ali tako bilo. I ovaj, ja mislim da nema mesta gde nismo bili. A taj deo priče smo započeli, u stvari, kada smo se sreli sa Brankom Marušićem Čuturom, jer on kad nas je prvi put čuo, nije mogao da veruje da neko tako, mislim, on je stvarno bio dobar bend. Jer to je bio Duda Bezuka, Nele Stamatović, kasnije gitarista Bajag Instruktora, Vlada Golubović koji je isto bio sa nama u Bajaginom bendu, i ovaj, ja, onda nam se priključio Dejan Cukić, jedno godinu dana posle osnivanja, imali smo još tu nekih izmena, manje bitno, ovaj, i on se toliko oduševio da je ono, rekao, ajde, ja vas vodim sad da uzmete neke pare. Tako smo mi počeli u stvari da zarađujemo od tog posla, zahvaljujući Čuturi. I onda smo obišli, kažem, sve. I to je zanimljiva jedna, recimo, stvar. Tu se svirao najnoviji repertoar, recimo, mi smo bili cover band koji svi, ono, imali smo možda dve, tri neke svoje stvari, ali to nije bilo vredno tolike pažnje. I onda se svirao, ne znam, Deep Purple, Zeppelin i Hendrix, to redom. Ali obavezno u programu moralo za kraj da bude kolo i svi smo morali da znamo kolo, neko kolo, nije bitno. Obično je to bilo Užičko ili Žikino kolo i to mora da traje najmanje pola sata. Znači, onda oni... Dok ne popadaju svi ovde. Bez obzira što u publici imaš, svi su ono, nosili duge kose i ono, farmerke i kožne jakne i to, međutim, ako ne osviraš kolo, propala je... Da, nije igranka. Ništa nije bilo, pa da. I onda se oni uhvate u kolo i odigraju dok ne popadaju i onda je sve bilo kako treba. Evo, znači, ušli smo u deo lične istorije, a sada da pređemo malo na opštu istoriju rock'n'rolla. Ko je ovde među prvima bi se mogao nazvati rockerom? Pa, ima tu nekoliko ljudi za koje smo mi, da kažem, saznali da su ljudi koji su to doneli. E sad, između ostalog, naš posao jeste da neke te stvari utvrdimo koliko je moguće tačno. I meni najbolji izvor podataka je Čutura, pošto on je najstariji roker na Balkanu, on ima 77 godina i dalje aktivan, peva bolje nego ikad, igra fudbal i tako dalje, čudo čoveka. Tako da on stvari zna sve šta je bilo i on nema predrasude u smislu ljudi koji su se time bavili nekada, sada se, pogotovo što se sad više ne bave, vole malo da to mistifikuju i da prave neku sliku, ne da bi sebi previše dali značaja, nego ja mislim da je malo i zaboravio stvari šta je bilo. Tako da ono što mi znamo, recimo što se Čuture tiče, to praktično nije bio baš rock'n'roll u pravom smislu reči, nego tada su se pevale šansone, šlageri. I kada se pojavio rock'n'roll na zapadu, ono što je došlo do nas, ljudima se dopalo, pa su imali u repertoaru i po neku takvu stvar, kao, ne znam, Elvis, kao što je, ne znam, Chuck Berry i tako dalje. I dopalo im se to kako zvuči električna gitara, jer do tada je bila akustična, tako, i ovi drugi instrumenti, tu su bili duvači, gudači i tako dalje. I recimo ono što mi je Čutura rekao, on je počeo sa jednim njegovim prijateljem, zvali se duo Kosovac. Jer su Čutura inače stanuje pored kafane Kosovo iza Skupštine i oni su pevali recimo te neke pesme rock hitove iz tog vremena, ono što su uspeli da čuju preko Radio Luksemburga i ovako. Znači nije bilo mogućnosti da oni recimo dobiju ploču pa da skidaju, nego ono slušaju radio i onda šta uhvate dok traje pesma i onda sutra dana. Tako da je bilo i onih smešnih situacija da recimo tekstovi na engleskom nemaju veze sa onim što jeste, ali nije važno. To je ličilo na ono što su oni volili, to je bio šarm u stvari tog početaka. Onda ono što znam, recimo, grupa Iskre, jedan od prvih električnih sastava kod nas, i oni su i snimili dosta singlova i razgovarao sam, sad ja se izvinjam što ne pamtim sva imena, ali imamo to sve u našem... Naći će se to u nekoj knjizi. Naravno, čovjek koji je bio gitarista, on sad živi u Njujorku, on je arhitekta, i on mi je ispričao da su oni bili praktično prvi električarski bend kod nas koji je snimio ploču. I prvi su nastupali u Americi. I možda i jedan od dva koji su uopšte u to vreme
prešli granicu, jer ono, bilo je Gvozdena zavisna i tako dalje. Tako da su to, recimo, neke interesantne stvari. Kasnije su došli svi ovi drugi bendovi, naravno, užasno važni, kao što su Siluete, Džentlmeni, Crni biseri, Elipse, tako, mislim, ovo sad, da nikog ne uvredim, ali ne mogu da se setim svega odmah. Da, da. I ono što je nama jako bitno, to je da predstavimo celu... Celu scenu. Celu scenu, da. Za sada smo se orijentisali da se bavimo Srbijom, zato što je to pokazalo se ogroman posao, stvarno, i jednostavno ne bi mogli da u nekom razumnom roku postignemo da sve predstavimo, ako bi uzeli jugoslovensku scenu, koja je neodvojiva celina, jer smo se mi zaista puno, što kaže, mešali, sarađivali, putovali i tako dalje. Međutim, evo, to stalno govorim, mi hoćemo da predstavimo tu kompletnu scenu kad budemo imali i adekvatan prostor i kad budemo imali uslove i tako dalje, više ljudi koji će se baviti time i tako dalje. Kad ste pomenuli prostor, da li se pojavljaju naznake nekog prostora? Pa, evo, iskreno, ova naša ideja zaista nailazi na vrlo topao i dobar prijem kod svih ljudi kod koje smo zakucali na vrat. Naravno, pričamo o ljudima koji su iz gradske uprave, imovine i tako dalje, i postoje neke naznake, postoje neki prostori koji su potencijalno, da kažemo, obećani nama i tako dalje. Naravno, kod nas uvek postoji taj problem sa administracijama, svaki prostor ima neki administrativni problem koji treba da se reši i tako dalje, to sve malo duže traje. Ja se iskreno nadam, čvrsto verujem da ćemo mi naći u Beogradu, jer Beograd mora da ima takvu jednu ustanovu, i naoružali smo se strpljenjem, tako da, ali hoću da kažem stvarno, gde god smo išli da razgovaramo, svima se to jako dopada i svi smatraju da to treba. E sad, znači, moramo da se naoružamo strpljenjem. Da, to ima i praznih obećanja i lažnih obećanja. Ne, nisam stekao taj utisak, zaista, zato što je to generacijska stvar, mislim, to je nešto što je praktično ugrađeno u živote svih ljudi koji su, recimo, rođeni pre 60. Tako da, to je, ono, genetski kod, mislim, ono, svi su odrasli na nekoj vrsti rock muzike, znači. Jer ja se sećam... Ja na Beatlesima. Da, na Beatlesima. Pa, da. Ja se sećam inicijacije ovog rock muzeja, to je bilo u Zagrebačkoj ulici, pre jedno... To je bilo novembar 2015. 15, da, to je otprilike pre pola godine. Tu su bili izgledni neki prostori, no oni su se izjelovili. Pretpostavimo da neko ko ovo sluša... Izvini, moram da ti ispravim, nije se ništa izjelovilo, samo je na čekanju. A, još uvek će... Aha, znači, još je stand-by. Ništa. Evo, ja ću onako da budem drzak i slobodan, pa da kažem da neko ko zna neki prostor ili ima neki prostor, nek se javi. Vi ste... www.rockmuzej.rs je vrlo jednostavno. Rock, ne rock, nego rock muzej. To nam je sajt, tamo su sve informacije. I evo da dodamo ovo, sve ovo što radimo sada, ove izložbe koje pravimo i tako dalje, koje će da putuju po Srbiji, već imamo zakazan Niš za 2. juni i imamo 16. juna u okviru Arsenal festivala, imamo istu izložbu i koncert u Kragujevcu, spremamo Novi Sad, pa ćemo da idemo i dalje, mislim, nećemo ići samo u velike gradove, ali pošto znamo da svuda iz svakog i manjeg mesta je izašao bar jedan bend koji je nama poznat. Tako da je... Pa tu onda može to lepo da se organizuje, da dobijete i neke artefakte. I upravo to sam teo da kažem. Ovo što radimo je u stvari poziv na saradnju. Znači, mi, nama treba svaka informacija, svaka fotografija, neki stari instrument koji nekome stoji, a žao mu da ga baci, a ne zna šta će s njim, smeta mu. Jer ćemo mi, kad se taj muzej bude formirao, kad se bude uspostavio, to će biti praktično zvanična postavka sa svim elementima jedne državne ustanove, tako da to će biti, što kaže, i osigurano, i znaće se gde i ko je vlasnik i sve što, kako to sve ide. I ja verujem da bi svakom bilo drago da nešto što mu je draga uspomena bude na jednom mestu gde mogu svi da vidi. Da pročita neku priču o tome, i to je isto jako važno, da ako je neka, recimo, stara gitara, uvek ima neka zanimljiva priča, ko je kupio, kome je prodao, kao što, recimo, zanimljiva priča o jednom artefaktu koju smo dobili, a to je košulja Zorana Miščevića.
verovatno si vidio na izložbi, koju je on poklonio nekom prijatelju, mislim, iz Mladenovca. Pa je taj prijatelj poklonio svome, ne znam, šuraku, pa je njegova žena peglom tu košulju izgorela, pa je onda to završilo kod trećeg čoveka, a onda je taj video da mi pravimo izložbu, pa je Čuturi poštom poslao, izvinjavam se, i onda je to stiglo na dan pred otvaranje, stiglo kod nas. Pa simpatično. Da, tako da, eto, to su zanimljive stvari. Da, onda prosto sad postoji mitske ličnosti kao što je Zoran Mišćević, pa si košulja koja je šetala. Pa on je vrlo značajna ličnost. Ljudi sad imaju, da kažem, neki, ne, naravno, manji broj ljudi ima pogrešan pristup, odmah krenu da pričaju o tome ko je bio bolji, ali ono što je sigurno, Zoran Mišljević i uopšte grupa Silueta su bili možda najznačajnija figura u toj popularnoj muzici u ono vreme kod nas. Znači, oni su prvi, kako da kažem, radili nešto što niko od nas nije smeo. Znači, prvi su nosili duge kose, prvi su nosili one užasno ružene pantalone, neke jakne od raznih vrsta koža, zmijski i tako dalje, izgledali su potpuno Vanča. Ivan Mladenov Vanča, on je vrlo važna ličnost. I oni su radili, nije stvar u tome što su oni to radili, nego što je to nešto što je nama bilo zabranjeno, kako da kažem, na neki način, ne da nam je neko direktno branio, a bilo i toga. Ne, dobro, od roditelja, ali to bilo jako hrabro, to je bio jedan bunt protiv svega što je nama inače smetalo, ali u ono vreme ko te šta pitao. Da, da. Sad ćemo da napravimo jednu muzičku ilustraciju, eskapadu ili ilustraciju iz vremena o kojem pričamo, pa ćemo da nastavimo razgovor. Dobar.
Šta smo sada slušali? Ovo što smo čuli, to je možda jedan od najznačajnijih singlova u našoj rock muzici, to je Pop Mašina, prvi, da kažemo, progresivni bend u ono vreme. Tu su bili Zoran Božinović, Robert Nemeček i Bata Popović, bubnjar. To je, recimo, ja se sećam kad sam prvi put u Obrenovcu čuo Pop Mašinu, nisam mogao da verujem, to je bilo otprilike kao da slušaš ono najjače imena svetskog rock'n'rolla. Zoran je stvarno fantastično svirao gitaru i oni su izgledali onako kao potpuno van naših shvatanja. Svi su imali nešto dugačke kose i svi su bili dobri instrumentalisti. I Zora ima fantastičan glas i neki ultra zvuke i ispušta iz sebe, to je bilo onako nešto što posebno nikad više nisam čuo. I svirali su tu neko, to se zvalo progresivno, muzika gde je bila i dosta solaža i tako dalje. Ali vrlo važno je zato što je to, oni su praktično pokrenuli jednu lavinu takvih bendova, nešto što je potpuno bilo drugačije od onoga što se radilo do tada. I bilo je onako napredno, što kaže, i nažalost oni su praktično prestali da rade kad se pojavilo Bijelo dugme i sva sila bendova koji su pratili taj trend, tako da nisu nažalost imali predugu karijeru, ali ono što su ostavili za sobom je i dan danas vrlo cenjeno. Zoran Božinović ima, video sam i sad na ovoj izložbi, plakat jedan. Da, to je plakat koji je, u stvari je, moram mali uvod da napravim, Dušan Ristić, sadašnji bubnjar Zone B blues benda, i ja smo bili vrlo bliski sa Zoranom i on u jednom periodu je, što kažu, batalio gitaru, nije hteo da svira, imao je svojih nekih privatnih problema i tako dalje. Mi smo ga naterali da se ponovo lati gitaru i napravili smo jedan bend. Čak smo imali i ceo materijal za jedan album, falili su nam tekstovi, to nam je bio problem, niko od nas nije bio vešt u tome. I tako dalje, i onda je nažalost on preminuo i to je stalo. A onda smo mi na njegov rođendan sledeće godine napravili svirku, i njega su stvarno svi koji, kolege muzičari, svi su ga volili, on bio izuzetno dobar čovjek, pored toga što je bio vrstan muzičar. I onda smo napravili jedan koncert posvećen njemu, i iskoristili smo to kao priliku da prikupimo neki novac za jednog dečka koji je bolovao od dijabetisa, tako da smo napravili jednu lepu manifestaciju njemu u čast. I danas Zona B s vremena na vreme svira Božinoviću. Pa to mi smo svi u stvari fanovi Zorana Božinovića i Pop Mašine, naravno. Malo pre smo pomenuli Manču. Vanču. Ivan Mladenov Vanča. Po čemu je tvoja reakcija bila takva? To je posebna... Da, pa Vanča je jedan mnogo interesantan tip, jedan, u stvari, on je jedan pustolov, ovako. I u vreme kad sam ja prvi put njega vidio, on je potpuno nenormalno izgledao. On je bio ta druga generacija, recimo, posle Miščevića, koji je bio jedan poseban po tome što se tako oblačio i bio, ono što kaže, slobodan, je otišao korak dalje. Tako da je Vanča, recimo, po priče ljudi koji ga znaju iz tog perioda, on je bio preteča Alice Coopera, recimo. On je radio nenormalne stvari na bini, jurio mačke sekirom i tako dalje, sve pre nego što smo mi čuli za Alice Coopera i tako dalje. I on se u jednom trenutku zadesi u Londonu, pošto je voleo tako da skita, a vešt je, znači šta god zamisli da napravi, on napravi. I onda je tamo u to vreme shvatio da postoji potreba za nekom specifičnom garderobom, i onda je kupio mašine, sa nekim drugarom je otvorio butik i počeo da šije tu neku malo... Od kože, da. Od kože, neke jakne, čak i čizme pravi i tako dalje. I recimo ono što znam, poznati bendovi su nosili njegove kreacije, recimo Santana, pa ne znam, za Hendrixa je pravio neke čizme, pa ne mogu sad setiti, među ostalog i za Dragog i Žiku Jelića, koji su tad imali zakazan nastup u Marki klubu, i on je ona dva sakoja koja su izložena, on je napravio za tu priliku. Aha, da, vidio sam. To mi je Žika ispričao pre neki dan baš.
I ovaj, a što je najluđe, on je sada ulični pevač. Da, ali, primetio sam da na YouTube-u ima... Jeste, ali ovaj... ne peva to što, čime se bavi ceo život, nego peva operske radio ovaj arije tako što se prati na testeri. Mislim, čovjek je genijan. I to u onom prolazu kod Nušićeve ulice. Jeste, jeste, jeste. I on, ali sad malo i naše slušalce da podsjetimo, Vanča je inače nastupao u poslednje dva, to jest u poslednjih šest koncerta, tri ove godine, tri koncerta su bila prošle godine, stari rock majstori. Rock majstori, tako je. On i njegov brat Beka, koji je bio basista, ovaj, i koji isto fantastično peva i odlično svira, eto, oni su... Ali mogu da primetim, pošto sam bio na tim koncertima, kad Vanča izađe, on još uvek ima istu onu energiju i on još uvek skače. Ubeđen. I publika, ali publika reaguje. Dobro, naravno. I publika je ovaj... Pa to je, šta, to je ono što mi, što je jedan od ciljeva ovoga što radimo, što se zove Rock muzej, ona strana edukativna, da kažemo, koju želimo da takođe ovaj, ostvarimo, ljudi su se dosta promenili u poslednje vreme, ne znam koji su razlozi i tako dalje, gledam i po klincima koji ovaj, dolaze kod mene u školu ovu, koju znaš da vodim muzičku školu. Evo to ćemo. Recimo, sada imaš klinca od 17 godina koji je kao da je živao pod staklenim zvonom. Verovatno je to od prevelike brige roditelja, jer je svet postao opasnije mesto za život nego u ono vreme kad smo mi bili mladi. Ali recimo ti kad pogledaš sada velike zvezde od Beatlesa pa preko, ne znam, ovih Claptona, oni su svi praktično vrhunac svoje karijere doživjeli do recimo neke 20. 21. godine, a počeli su sa 15-16 godina. A sad kad pogledaš klinca od 15 godina, on je kao izgubljen u svemiru, mislim, ne svi, naravno. Ali nekako, jesu oni dobri, fini, vredni i sve to, ali nemaju tu potrebu da iskažu sebe. Nekako su, kao da su stavljeni na neke šine i rade ono što im je rečeno da radi. Ja se sećam, kad sam ja bio klinac, nama je jako bilo važno da mi budemo posebni, da budemo neko ko se razlikuje od drugih, a recimo sad je kontra, sad svi hoće da liče na nekog koji im je prikazan kao neki prototip, na primjer. Tu naravno ne osuđujem nikoga i ne želim da ovaj, procenjujem, ali to nije dobro. Tvoja škola, kako se zove? Ovaj ceo naziv je Modern Music Instructors ili Instruktori moderne muzike, a skraćeno MMI. I koliko shvatam, tu nije samo učenje tehnike, tu je... Pa, ja sam, pošto znam, poznajem sve ljude, što kaže, dugo sam u ovom poslu, ovaj, skupio jednu dobru ekipu ovaj, sa idejom da prenesemo sva svoje iskustva, sva znanja, tako da imamo ovaj, gitaru predaje Ranđa, Saša Ranđelović iz Nevernih beba, Saša Lokner iz našeg, mog venda, bajeg instruktora klavijature, Čeda Macura, bubnjar, bajegin isto, ovaj, Siniša Pejović, jedan odličan heavy metal gitarista koji je završio u LA-u Musical Institute i Ljilja Ranđelović, koju je trebalo prvo da pomene kao damu. Ona predaje pevanje, ona nam je i ono, fakultetski obrazovan muzičar, jedini u stvari kod nas. Tako da mi njima praktično, osim toga što oni nauče da sviraju, tako učimo ih da svemu ostalom, što je bitno da bi on ili ona jednog dana kad izađe na binu bio spreman da svira sa bilo kojim bendom. I to nam zaista lepo ide od ruke, jer evo recimo njih jedno 7-8 koje ja znam, koji su prošli kroz školu, već imaju ozbiljne bendove s kojima rade i odlični su muzičari i mogu lako da ih preporučim recimo starijim kolegama. Imamo jednog bubnjara koji je, na primjer, radi i sa Nikolom Rekovićem, sa Blockoutom, ne znam. Razni, kad me pitao imaš dobro bubnjara, imam, pošaljem, nije on jedini, naravno. Pa recimo mali Stefana Ćimović, on je ovaj, bio Ranđin učenik, on sad svira sa babama, recimo sa Žikom, i uklopio se fantastično odmah, mislim, što kaže, od prve probe. Tako da, to je ono odgovor, znači, on sve zna što treba da zna, od sviranja do pojačala, do opreme prateće, bine, velike, male. Mislim, nekim ljudima, evo meni konkretno je trebalo mnogo godina da steknem to iskustvo. Da. Treba da dođeš u priliku, da budeš na velikoj bini pa da bi znao kako to funkcioniš.
verovatno ih i upoznajete sa istorijom. To je obavezno. Rokirao. Pogotovo kod ranja. Koji se njima period, na primjer, sviđa? Pa, znaš kako, svi na kraju dođu na ovaj, otprilike na isto. A to je najzanimljiviji period, u stvari jeste period ovaj 70-ih, kada je muzika bila baš onako u velikoj ekspanziji ovaj, i sve najznačajnije stvari su se praktično desile između 70-ih i 80-ih godina. Tako da ovaj, pogotovo pošto najviše imamo gitarista i klinci se najviše ovaj, zanimaju za taj instrument, ovaj, uvek nekako dođemo na Zeppeline, na Claptona, na Hendrixa, na B.B. Kinga, na ove velikane bluza i rock'n'rolla, jer sve što se kasnije desilo ima to kao osnovu. Čak i ova najmodernija muzika opet neke stvari preuzima i vrlo često imaš i citate tih starih ovaj, autora i izvođača u najnovim nekim ovaj, pesmama koje slušamo dan danas. Kada je sad bio otvaranje, a zvao se Rock muzej uživo, Demjan, da li se tako zove? Demjan, da. To su, jer su trojica od trojica njih... su učenici škole. E, dobro sam je onda to razumeo. Ovaj, Filip Pejić. On je mali gitarista. E, to je Stefan. On svira i sa babama, između ostalog. Da, on je izmredan. Da. I ovaj, ali vidim da sve pamti. I Jarizanović, ovaj mali klavijaturista, isto odličan. Da, on je čak i pratio ovoga Čuturu. Pa, ceo bend je pratio Čuturu. Što opet govori, oni su imali ukupno dve probe, recimo, i sve su naučili, osvirali upravo onako kako ovaj, treba, i vaš je Čutura bio jako zadovoljan, jer to je ipak muzika koja je pravljena kada oni nisu ni bili u planu, vjerojatno se ni roditelji nisu upoznali. Da. Kad je ovo bilo ako... Da, to je ono gde je kuća njena. Da. A interesantan mi je bio i ovaj pevač, ali on isto bio u... On je isto, on je i sada... Da, ali ja vidim ovaj, da on je savladao binu i ume da bude performer i dok peva. Pa mislim, to ih sve učimo, mislim. Naravno, moraš da imaš nešto, da imaš barem sklonosti, ovaj, ja znam bar po sebi, recimo, mi imamo jednu osobinu, ajde to možemo lako da nazovemo, recimo, da je to neka vrsta stida, jer je naše vaspitanje uopšte takvo da, ovaj, kad pomisliš da napraviš neku ludost, prvo se sjetiš šta će mama i tata da kaže, znaš, ono, da li je to u redu. Tako da, to su te barijere koje treba da se sruši, jer to su već ljudi, mislim, oni treba da imaju, ovaj, pravo da odlučuju o tome šta će da rade u životu, da će da idu na rukama ili će da, ne znam, se šišaju do glave i tako dalje. A mi još uvek, ja vidim da je to prisutno, ovaj, da se pitamo šta će mama i tata da kažu. Aha. Ja, evo sad, sam se asocirao, pošto je moj brat svirao, to se zvala grupa Jesen, baš sa Lolom, pomenuli smo Lolu. Lola, basista? Basista, da. I ovaj, ja ukoliko budem našao nešto od tih artefakata, ja ću... A čekaj, Jesen, ko je još tu bio? Da nije Balabanić bio? Ne, bio je... Gordon. Semi. A, Semi, da. Lola, joj, kako se zvao, Bubnjar, Dragan Jovanović, tako? Moguć. I Milan Erović. Da. On je posle svirao sa ovom... I ljudi, kako se... Da. I... Tu ću ja da pogledam među svojim stvarima da li još nešto. To je poruka za sve. Pa da, zato namerno, jer znam da žurite, zato ćemo mi inače biti malo kraći u ovoj emisiji, znači ne pun sat, jer znam da žuriš, u stvari stiže kamion koji treba sve da potrpa. Danas u stvari se izložba praktično zatvara. I moramo da spakujemo sve artefakte da bi ih spremili za Niš, koji je 2. juna, a ja umeđu vremena idem do Ciriha i Dovčine da na svirku. Tako da ostajemo sa rock'n'rollom, pratit ćemo šta se sve događa, pa ćemo i nekom sledećom prilikom opet da drago mi je, moram da kažem, drago mi je što sam bio ovde, zaista mi je bilo prijatno i eto, uvek dobra prilika da se i ja prisetim nekih stvari.
ja se sve nadam da će se to ipak pojaviti u nekoj knjizi, knjizi barem sećanja. Da. Dobro, ja nisam sklon tome da znam, ali neko, ima ljudi koji će se baviti. Neko će to odraditi. U svakom slučaju, evo, ja u ime svoje i u ime našeg muzeja pozdravljam se slušaoci, gledaoci, svima želim sve najbolje. Hvala. I tako, i eto, nadam se da se čujemo i vidimo ponovo. A za odjevu ćemo čuti jednu opet muzičku numeru, a to je, ja mislim, U-Group. U-Group. To je dokaz da rock'n'roll i dalje živi. Da. Zarobljen u snu, sada ispred vas. Ceo život svoj, suze, krv i znoj, večno vežu nas. Ova pesma je moje sklonište i moj spas. Ruke gore svi i ne krenu tamo si, daj da čujem glas. Kada bi opet iz početka, isto bi sve bez izuzetka ja. Draže, ne u srcu mom, kao ti kroz noć.